Da. A izvinite, vi, mlada gospođa. Da, kažite. Jeste vi radili nekad na televiziji? Pa, zavisi, jer meni je to hobi, tako da ja to ne vidim kao Čekaj, ti ćeš da rad. ostaneš zauvek DNK. Pa nemam ja ništa protiv Ne da možeš ostanem. izbor. Pa zašto, ako si uradio nešto da valja, ja taj posao ne radim već 5 godina. Da, i Ljudi dalje i si. dalje šeruju, zovu mene da dam intervjue povodom tih emisija, tako da zašto bih ja imala nešto protiv. Vidi, moram tu da se zadržim. Stvarno, ja sam u par navrata na storiju svom napisao da je DNK emisija, da je DNK nešto najbolje što televizija može da nam ponudi posljednje. Prvo sam imao predrasude. Kao i mnogi. Ja sam sad zaista imao predrasude. Kao šta, vrete, sad uživo, koje iznose svoje porodične tragedije, probleme. Međutim, kad sam ušao malo to gledam, to je zaista, kako bi ti rekao... Ali DNK je ona. Ona, sad moje pitanje. Imam nekoliko pitanja. Ali budeš iskren. Hoću, naravno. Kako ti se sviđa tvoja naslednica, tako kažem? Ja nju poznajem privatno, nisam je gledala kako radi ovaj posao. Stvarno? Ne. Ne, stvarno. Ja nju poznajem privatno, a nisam gledala kako radi. Ali ne, ima smisla, jer ni ja nisam tebe gledao, stvarno. Stani, možda ima smisla. Ja Nataliju stvarno poznajem privatno. Nikad nisam odgledala to kako ona radi. Komentare koje dobijam od ljudi koji prate tu emisiju i dalje posle toga, kažu da to nije to, ali da oni gledaju zbog nekih drugih stvari. Ne mogu ja ti kažem kao gledalac. Generalno je dobro. Šta mi se kod nje dopalo, ona ne kopira tebe, ona ima neki svoj drugi faz. Meni se kod nje sviđa to što ne uvijek ima neki poluosmeh koji je daš. Ali ti si, mislim... Ona je imala tu blenta u facu, znaš, kad je neki šok. Ne, ona je imala prirodnost. Pa ona kad se šokira, pa to je... Pa nije to prirodno, ona ima pre svake emisije probe, pripreme. Misliš? Ali ne, ali su te prihvatili ljudi prvo oni kod kojih dođeš na, kako se kaže, na to. I onda ljudi, mi koji smo te gledali, se prihvatili kao prirodnu stvar, kao prirodnu pojavu, da to ništa nije sad... Pa dobro, da. Mislim da je catch tu, jer među tebe i tih ljudi, nesretni kakvih već, iz tog nekog miljeja, šta znam, nema, kako bih rekao, nema distance. Catch je u tome što ja nikada nikog nisam htjela da omalovažavam, niti sam htjela nekog da spuštam, ja da se uzdižem. Jednostavno sam se ponašala normalno sa idejom da to bude negde zabavno. Ja sam odrasla na Monty Pythonovcima i ja sam htjela da to što ja radim ima nekih dodirnih tačaka sa tim. Ironija i cinizam je nešto u čemu ja jako uživam i to sam isto primenila u nekim granicama normale vezano za temu kojom se bavim. Mislim, meni je pobednička, ono što se, ima i Sibilek je puno, ali ona jedna kad je on objašnjavao kako ga je zatekao švalera kod sve žene, on bio u ormanu. Da, rekonstrukcija događaja. Rekonstrukciju radila. Kako si ti bio tu? Aj uđi u orman i ja uđem ovde i onda on kuca. A vi kažete ra. A čekaj, ja sad posle tog, koliko dugo si radila? 5 godina. Posle toga, da li može da te šokira nešto? Momci, šta je sad? Pa ne, hoćete... Ništa, ako smo završili da idemo. Polako, momci. Momci, polako, trebaš godinu, dve pa. Ne možete odmah, vaš dvojica. Kao na kafi da saš... A ona ti je dobra scena bila, ona je super. Moramo vas, rekao sam. Ajde, samo da nam završi DNK da radimo. Dobro, ajde, ja sad da šutim i da klimam glavom, samo vi pričate. Ne, ti si divna, nego... Ja ću da odem kod benda da Prosto pevam. nevjerovatno je. Vidi, tremu imam, znači... Čekaj, a samo još jedno popravljamo. Ajde, mene interesuje. Ja ću tebe da pitam onda ozbiljna neka pitanja. Sad sam slidio, misao, šta sam teo reći. Posle rekonstrukcije Znači događaja. izašao iz ormara. Da li može nešto da te šokira sad posle tih 5 godina svega i svačega tamo? Pa ja samo šokiram kad neko kaže pare u petak, a ne dam. To je šok. Znaš kako se šokiram? Iako sam ja navikla da me leraju tako, jer znaš zašto me to šokira? Zato što ja moram besomučno da zovem i da skačem po grbači da mi se plati i onda me šokira to što mi bude veliki telefonski račun.